Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Suština medicinskog poziva jeste humanizam, pomoć, dobra namera. Svakom lekaru, svakoj ordinaciji, svakoj bolnici bi to trebalo da budu osnovni postulati. Jer briga o zdravlju drugih je plemenit čin. Mi se trudimo nekako da u sklopu čitave godine ispoštujemo naše pacijente i da u toj našoj velikoj eliksirskoj porodici, citiram našu direktorku, nekako napravimo posebne dane kad nekome nešto darujemo. Ovo su dani kad darujemo. U ovim danima darovanja prvo želimo da svima podarimo mnogo zdravlja. Imali smo godinu koja nam nije bila naklonjena i sad svima želimo da podarimo ispred naše velike eliksirske porodice puno zdravlja, zdrav i lep pogled u budućnost. A šta je budućnost? Naša budućnost su naše deca. Mi smo prvi mesec u novoj godini, 21. posvetili našoj budućnosti, odnosno našoj deci. I tim povodom imamo jednu humanitarnu novogodišnju akciju sa posebnom novogodišnjom cenom za decu koje upisuju prvi razred, deca koja kreću u svet obrazovanja, deca koja će biti naša budućnost u svim sferama života, koja će nas spasiti od svih nedaća koje nam se valjda više neće dešavati, koje će imati zdrav i lep pogled u život. Humanitarne akcije su sastavni deo bolnice Eliksir od početka njenog postojanja. One obuhvataju besplatno merenje očnog pritiska u cilju ranog otkrivanja glaukoma, besplatan kompletan oftalmološki pregled trudnicama, deci slepih i slabovidih, posebne akcije za penzionere, osobe obolele od dijabetesa uz specijalne popuste na oftalmološke preglede, lečenje, hiruške i laserske intervencije na oku, preventivne preglede studenata, zaposlenih osoba koji rade na uređajima sa ekranima po specijalnim programima bolnice Eliksir, operacije katarakte o trošku fonda i specijalni popusti za operacije katarakte na drugom oku. Znači, te humanitarne akcije su naš zaštitni znak. Pa valjda zato i možemo još jednom da kažemo da je Eliksir i bolnica, ali i kuća radosti i mesto gde se može potražiti i dobar savet, dobiti dobra dijagnoza, dobiti dobro lečenje i vratiti se kući sa uverenjem da smo učinili sve ono što možemo za svoj vid, a treba mnogo pažnje posvetiti vidu, jer je to bitan element kvaliteta života. Naša uloga, naša misija je da ljudima pružimo pomoć, da im vratimo vid, da im spasimo vid, da im poboljšamo vid. I to je, mislim, najlepša misija jednog zdravstvenog tima koji se razvija i koji ima perspektive da takvu jednu viziju i ostvari. Ovo je vreme kada posebno razmišljamo o dobrim namerama, željama, čestitkama koje stižu iz srca. Ispred kolektiva Eliksira ja želim našoj deci, našim roditeljima, našim prijateljima, našim pacijentima srećne novogodišnje božićne praznike. I ja bih u zaključenje хотел сказать svima našim pacijentima dobrog zdravlja. Хотелось бы поздравить всех вас, дорогие зрители, с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Пожелать вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, здоровья вашим близким, счастья и всего самого-самого наилучшего. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.